Dobar dan, vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednim kuvanim jelom i to postim. Svi vi koji postite, evo jednog lepog predloga kako spremiti jednu lepu čorbicu posnu od karfiola. Znači, karfiol je u pitanju glavni, a ovo ostalo sve posle. Za ovaj recept bit će nam potrebno da vidimo šta je tu sve dekana, pa ko? Znači, evo jedan komad ovako karfiola, znači tu ima cvetova jednu desetinu. Da vidimo dalje. A celera, znači jedno pola celera koja je malo veći. Dalje. Pola tikvice, jedan krompirić, bašknat, fešun, šargarepa, luk, sam rekla luk, da, ima luk i pečurni list. E sad, tu će nam biti potrebno malo poštnih rezanaca, baš, evo, sam našla, kaže, naša bakica. Ne smo ih baš reklamirati, ali takvi srzanci s posti. Začina, malo soli, bibera i to će biti sve što će nam biti potrebno za ovu finu posnu supicu. Ostanite do kraja, naučite još jedan lep recept i hranite se zdravo, dragi moji. Keceljice, kostica i idemo u konje. Sve smo ovo spremili, sad samo to lepo da poseckamo i da stavimo da nam se kuva. Tu možemo dodati još i malo ulja. Nisam stavila ni malo ulja. Ukoliko želite da budete bez ulja da kuvate, ne morate. Možete samo to isiskati i skuvati. Eto, idemo. Malo ulja propržimo prvo rendenu šargarepu. Sitno, sitno rendenu. Dakle, na ono najsitnije. Najprije dodajemo šargarepu, cele, bašknat. Možemo dodati i krompir i luk. Luk možete da malo prepečete na ringli ukoliko imate, ja ovdje nemam uslova za sad. Sad ćemo to naliti vodom. Pa ćemo kasnije dodati ovo mekše povrće kao što je karfiol i tikvica.
Evo je, naša čorbica je gotova. Supica, može, supica, pošto ima rezanci, supica. Evo naše posne supice u šerpi kuvane, da znate kako je to dobro i kako se to miris širio na cijelom kuhnju, a normalno i sada. Jako zdravo, svi vi koji želite zaista zdravo da živite i zdravo da jedete, napravite ove bakine silne čorbice koje sam ja objavila na kanalu, pa između ostalog evo i ovu sa karfiolom. Poslušajte me i nećete pogrešiti. Ako vam se recept dopao, vi slikajte, pošaljite na Facebook stranicu i prijavite se na bakin kanal. Ništa ne košta. Kao i sve do sad, znači ima nas preko 100.000, niko nije platio. Ako kažem preplati se, ne znači da morate nešto platiti. Ostavite neki komentarić na kanal. Nemojte samo pogledati i otići. Nije fair. Znači, napišite mi sve što mislite i kako mislite, na primjer, o ovom receptu. Do sutra, bajka i dejka vas puno pozdravljaju, vole i ljube odavde do neba, do zvezda i zna se, do našega Boga. Čujemo se, dragi moji, već sutra ujutru sa nekim novim receptom. Hvala vam što ste se i danas družili sa vašom bajkom.